Dva člana Slovačkog kulturnog centra Pavel Jozef Šafarik izveli su na Staropazovačkoj pozornici 50-minutnu predstavu WC Story, koja teži monodrami. Reditelj i glumac Rastislav Zornjan pronašao je umetničko delo na internetu i uz dozvolu autora drame Vlade Morese iz Slovačke prilagodio scenario Novosađanima. Tekst je onako, rekao bih, pitak, ima tu humora, ima tu malo ironije i tako. Traje oko 50 minuta i verujem da će publika biti zadovoljna i da će se lepo relaksirati uz našu predstavu. Glavnu ulogu igrala je mlada talentovana glumica Martina Benka. Na svom radnom mestu, u toaletima na stanici, govori o svom životu. Raskid sa partnerom, subvencije Evropske unije i druge okolnosti promenit će njen život. Što da ne, novo iskustvo, nove neka avantura da kažem, nešto ću sigurno naučiti i tako eto sigurno posle od oktobra, znači prošlog meseca, znači posle godinu dana mogu da kažem da sam stvarno i radila na sebi i u stvari radila i stvorila ovu Sidoniju Krnačovu onako kako smo u stvari mi zajedničko to predstavili. Nakon nastupa u razgovorima pokrenuta je prijatna, otvorena rasprava između članova ansambla, žirija i publike. Rečeno je da rad u ansamblu Pavela Jozefa Šafarika trenutno nije povoljan, jer malo je interesovanja ljudi za aktivno učešće, pa dvoje glumaca zaista zaslužuju sve pohvale. Na pozorišne lovorike večera stižu amateri iz pivnica. Predstava počinje u 20 časova, a ulaz je slobodan.